Hidrostatički pritisak. Hidro je grčka reč i znači voda. Hidrostatički pritisak je pritisak u homogenoj mirnoj tečnosti. Hidrostatički pritisak zavisi od gustine tečnosti i dubine. P je jednako rho puta g puta h, gdje P pritisak u paskalima, rho je gustina tečnosti u kilogramima po metru kubnom, g je gravitacijona konstanta 10 njutna kroz kilogram i h je dubina u metrima. Hidrostatički pritisak ne zavisi od količine tečnosti u sudu i od oblika suda, već samo od gustine tečnosti i dubine na kojoj se pritisak meri. Ukoliko merimo hidrostatički pritisak na dubini 20 cm u kadi i bazenu, dobit ćemo istu vrednost. Dobit ćemo istu vrednost i za kadu i za bazen, bez obzira što u bazenu ima mnogo više tečnosti. Ovdje na ovoj slici imam jednu posudu i ta posuda ima tri otvora. Posuda se stalno puni vodom, a iz tih otvora curi voda. Ti otvori su podeljeni, jedan se nalazi na maloj dubini, jedan na srednjoj, jedan na najvećoj dubini. Pogledajte ovaj mlaz koji izlazi, ovdje kada je mala dubina taj mlaz je najmanji, kada je srednja dubina on je nešto veći i mlaz na najvećoj dubini je najveći. Sa povećanjem dubine povećava se pritisak. Koliki je hidrostatički pritisak žive na dubini 20 cm? Gustina žive je 13.600 kg po metru kubnom. Dubina H je 20 cm, gustina je 13.600 kg po metru kubnom. Ove centimetre moramo da prebacimo u metre, centimetre prebacimo u metre tako što delimo sa 100, 20 podeljeno sa 100 metara je 0,2 metra. P je jednako rho puta g puta h. Gustina rho je 13.600 kg po metru kubnom, g je 10 njutna po kilogramu, a h je 0,2 metra. 13.600 puta 10 puta 0,2 je 27.200 paskala. Na kojoj dubini u vodi hidrostatički pritisak je 100 kilopaskala? P je 100 kilopaskala. Gustina rho je 1000 kg po metru kubnom. Kilopaskale moram da prebacim u paskale. 100 puta 1000 paskala je 100.000 paskala. P je jednako rho puta g puta h. U ovom zadatku mi se traži koliko je h i h mogu da izrazim iz ovog obrasca. H će biti jednako p kroz rho puta g. Umjesto p pišem ovo što sam dobio ovdje 10.000 paskala, gustina vode je 1000 kg po metru kubnom, a g je 10 njutna kroz kilogram. Gore ću prepisati 10.000, a dole 1000 puta 10 je 10.000, kilogram i kilogram se skrati i ostane samo njutn po metru kubnom. 100.000 podeljeno sa 10.000 je 10 metara i na dubini 10 metara u vodi hidrostatički pritisak je 100 kilopaskala. Kolika je gustina tečnosti u kojoj je na dubini 30 cm hidrostatički pritisak 3.000 paskala? P je 3.000 paskala. Dubina H je 30 cm. Moram da je prebacim u metre i centimetre prebacujem u metre tako što delim sa
130 podeljeno sa 100 metara je 0,3 metra. Pritisak P je jednako ρ puta G puta H. Iz ovog ovde obrasca potrebno je da dobijem kolika je gustina ovo ρ. Gustina će biti jednaka P kroz G puta H. Umesto P pišem 3000 paskala, G je 10 njutna kroz, njutna kroz kilogram, a H dubina je 0,3 metra. Gore ću prepisati 3000 paskala, a dole 10 puta 0,3 je 3 i ostane njutn puta metar kroz kilogram. 3000 podeljeno sa 3 je 1000 kilograma po metru kubnom i vidimo da je ovde gustina te tečnosti 1000 kilograma po metru kubnom i verovatno je reč o vodi. Evangelista Torricelli je koristio obrazac za hidrostatički pritisak i izmerio atmosferski pritisak. Hajde da pogledamo kako je on to uradio. Uzeo je jednu cev dužine 1 metar. Ta cev je zatvorena na jednom kraju, izgleda kao dugačka epruveta od 1 metra i tu epruvetu je napunio živom. Uzeo je još jednu posudu i u njoj je isto tako sipao živu. Onda je ovu cev, odnosno veliku epruvetu, okrenuo i ubacio u ovu tečnost, tako da je ova epruveta na gornjem delu zatvorena. Iz epruvete deo tečnosti, deo žive će da izađe i ostaće ovde neki prazan prostor. Izmerio je kolika je visina stuba ove žive i dobio je da je to 76 cm. H je 76 cm, u metre kada to pretvaramo moramo deliti sa 100, 76 podeljeno sa 100 metara je 0,76 metara. Gustina žive je 13.591,1 kg po metru kubnom. Obrazac za pritisak je ρ puta g puta h. Umesto gustine ρ pišemo 13.591,1 kg po metru kubnom, G je 9,81 newton kroz kilogram, a H je dobio ovdje 76 cm, odnosno 0,76 metara. 13.591,1 puta 9,81 i puta 0,76 je 101.329 paskala. I to je atmosferski pritisak. Ako to prebacimo u kilopaskale, to je približno 101,3 kilopaskala i sećate se da je to normalan atmosferski pritisak. I to je pritisak na nivou mora. Manometar je instrument za merenje pritiska tečnosti i gasova. Ovdje imamo slike nekih manometara, kako izgledaju.